when you need a helping hand. Cross the dell and ring the bell, he'll understand. Don't worry, 'cause here comes Okie Doke. The friendliest of folk is Mr. Okie Doke. Okie Doke, Okie Doke, a helpful handyman. Get ready for good old Mr. Okie Doke. Žirko Hrastić i nevaljali vetar. Ništa bolje od jakog vetra da oduva paučinu i da oduva Žirka, vidim ja. Wow, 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 ja sam mislio da sam izašao na gornja vrata. Mogu li da dobijem maminu kuhinsku klupu oduvana sa konopca, pa sam ju uvela za njom. Hvala što si uhvatio, Živko. Nije to ništa, baš ništa. Sada ti žmuriš, Beko. Bole i ja ćemo da se sakrijemo. Nemoj da viriš. Naravno da neću. 1, 2, 3, 4, 5. Bože. Dobro jutro, Mico. Pa nije tako dobro kad je veš oduvan sa konopca, nije baš. Pretpostavljam da nije. Ipak, evo ga. Hvala ti, ali izgubila sam malo više od toga. Ima 2 mocine košulje, 1 čarša, nekoliko jastučnica, a to je samo početak. Nemoj da brineš, Mico. Mara i ja ćemo ga vratiti, zar ne? Naravno, Živko. Idem po moj trotinet, da bi mogli da ga donesemo. Šta ćemo danas da radimo, Kreko? Možemo da puštamo zmaja. Da. Šta je ovo? Leteći čaršav. Ne, nije čaršav. To je jedro. To je jedro piratskog broda. Jeste. Vrati se! Neko bi trebalo da uradi nešto sa ovim vetrom. Postaje nevaljao. Dobro. Idemo. Caco, šta je to? To je statua mene. Ha, ha, ha. Vrlo smešno. Coko, da li si ti? Ne, nije Coka. Samo nevaljali vetar. Tamo ću da se sakrijem i za... Šta je to bilo? Da li ima nekoga? To je sigurno. U pomoć! U pomoć! Dobro, Neco. Znači... Čekaj, Neco. Smetnje na liniji, čekaj. Što je to bilo? To je košulja. Da, to je Mocina košulja. Idem da mu je vratim. Mama, u pomoć! Mama! Ovo je... Rekao bih da nema još mnogo da se pronađe. Mama, u pomoć! Mama! Izvinite, nisam vas video. Samo sam zaigrao Žmurka i da mu je bila ta stvar koja je pravila strašnu buku. Uspori, Bole. Izvinite, gospodine Žerko. U redu je. A sada mi kaži šta si video.
U stvari, ništa nisam video, gospodine Žirko. Čuo sam u vašoj kući zvučalo je kao duh. A, duh. Duhovi ne postoje. Pa šta je onda? Čulo se a jedino što znam da radi a ne može da ga vidiš je duh. Hajdemo onda da pogledamo, Bole. Hajde, skoči, Bole. Neprijateljski brodovi pred nama, kapetane. Stani pored odbojnih ograda, veži uzad. Šta? Rekao sam. Znam šta si rekao, a šta to znači? Ne znam, ali to govore pirati. Aha, dobro. Prikovati veš! On neće moći. Da? O, zdravo, Maro. To je veš moje mame, to je naš čaršav. Nije, to je naše jedro. Jutro smo ga našli ovde. Mi smo pirati, znaš? Bojim se Da! da će pirati morati da nađu drugo jedro. Mojoj mami treba ovo. Dobro. Možda će nam bakanka dati jedno. Možda. Kreko. Hej, vidi ga! Ipak je to leteći čaršav. Zdravo! Pazite, gospodine Žirko. Ne brini, Bole. Dobro, gospodine Duh ili ko ste već. Pokažite se. Gospodine Žirko. Bole? Jaj! Bole, izvini, Bole, sam te uplašio. Ne, gospodine Žirko, samo vežbam skakanje. E pa moram da kažem da si vrlo dobar. Jeste li ga našli, gospodine Žirko? Jesam, Bole. Mislim da jesam. U pomoć! Ima strašne zube i velike kandže. Ne, Bole. To je bio vetar koji duva u kuću. Zbog toga se čula ona buka. Shvataš? Vetar? A ja sam mislio da je... U pomoć, gospodine Žirko, ovo bude stvarno duh. O, prokleta stvar! Deda, Aleksa! mislio sam da si duh, a bila je i ta buka kao duh, samo nije. To su bila vrata, a onda si te naišao obučen kao duh i... A, zašto si se obukao kao duh? Ma nisam, mladi Bole. Neko se šali sa mnom. Gledao sam svoja posla i odjedanput mi je neko bacio ovaj prokleti čaršav na glavu. Kad nađem tog bezobraznika... Aleksa, niko se nije šalio sa tobom, osim nevaljalog vetra. Mame čaršav. Vetar ga je oduvao. Tu na moju glavu. Vidi. Da. Kao što ja uvek kažem, duhovi ne postoje, to je san. Osim, naravno, vetrovit dan. Tekst čitali Nebojša Milomadović. Branka Pujić. Režirala Iva Milošević.